Poštovani gledalci, pozdravljamo vas iz studija televizije kanala M u Paraćinu i naredne minute posvetit ćemo razgovoru na više tema sa veoma poznanom ličnošću za to, a gost u našem studiju, prvi put u ovom novom studiju televizije kanala M u Paraćin, koji još uvijek nije apsolutno doteran i sređen, ali je nešto novo. Dobrodošli u Paraćin, dobrodošli u naš studiju. Aleksandar Vulin, ministar odbrane. Hvala. Koliko vam je Paraćin kao grad poznat uopšte? Prvo, ajde sad da zanemarimo činjenicu da se ja politikom bavim 30 godina i da nema sela gde nisam bio, a ne grada kakav je Paraćin, dakle to da zanemarimo potpuno. Paraćin je ozbiljan grad, Paraćin je lep grad, Paraćin je strateški dobro pozicioniran grad, Paraćin nije iskoristio sve svoje potencijale. Kad dođete u Paraćin i poredite ga sa nekim drugim gradovima koji su na autoputu kao i Paraćin, nije se razvio na isti način, a morao bi da se razvije. Sama činjenica da 20 godina niste imali ozbiljnu investiciju u ovaj grad je vrlo zabrinjavajuća. I to mora da se promeni. I mnogo odlaziti. Mnogo se odlazi. Ja ne mogu da izbjegnem činjenicu da ste vi, i pored toga što ste ministar odbrane, ipak i političar pre svega, i da ćete verovatno na neki način odgovarati na neka pitanja i politički, i da će možda neki otumačiti kao funkcionersku kampanju. Ali evo, ja ću vas zamoliti da na neki način govorimo o vašem resoru. Pa pre svega... Sve to moj resor, znate, ako Paraćin nije dovoljno razvijen, neće biti uplate u državni budžet, onda mi se vojska neće razvijati. Onda nećemo moći da dobijemo novac. Ako se ljudi iseljavaju iz Paraćina, gde će meni rezerva da bude ovde? Ko će ovde da mi vežba? Dakle, sve to resor Ministarstva odbrane. U ostalom, videli ste, evo sada kada smo imali ovaj užas sa COVID-om i borbu protiv infekcije, ko je mogo da zamisli pre 10 godina da će vojska biti tako važna u borbi protiv jednog virusa? A vidite da je važno. Dakle, sve je isprepletano u današnjem svetu. Šta radi danas vojska? Vojska se vratila svojim redovnim aktivnostima. Po naređenju našeg vrhovnog komandanta, predsednika Vučića, mi smo dezangažovani, to znači da smo se povukli sa svih onih civilnih objekata koje smo obezbeđivali, ne patroliramo više ulicama, ne obezbeđujemo domove zdravlja, bolnice, migrantske kampove, ustanove socijalne zaštite, vratili smo se u kasarne, vratili smo se na poligone i evo ja sam baš danas bio na poligonu za koji svi naravno dobro ga znate, Pasuljanske livade, gde smo radili na novom artiljerijskom, na modernizaciji artiljerijskog oruđa Gvozdika 122 mm. Sad starim artiljercima se već smeši brk, jer znaju kakvo je to moćno sredstvo, a sad će biti još moćnije. Povećali smo mu domet, imamo sad dva projektila na 18 i 22 km, ubrzali ga. Znate li da će sad našeg Gvozdika moći da ispali prvi projektil 20 sekundi nakon što zauzme položaj i da se pomeri sa svog položaja samo 20 sekundi nakon što ispali poslednji projektil. A to sredstvo su pre nas, pre 2012. godine, hteli da iseku. Hteli su da ga bace. Hteli su da ga nema. A vidite šta može njega da se napravi. Jeste, jeste. Mnogo tenkova, mnogo artiljerijskih oruđa. Nije problem u tome kada vi nešto što je staro rashodujete ili kada ga prodate. To radi svaka vojska. Ali čim ga prodate, taj novac mora da se uloži u novo sredstvo. Odmah kupi nešto novo. Odmah uradi nešto sa tim. Mi smo, znate, do 2012. godine, znate koliko smo kupili raketa za MIG-ove? 8. A predsednik Vučić je obezbedio 14 MIG-ova. E pa sad, evo, samo taj mali podatak, ništa više, uopšte sada ne pričamo o modernizacijama, tenkovima, 14 MIG-ova i 8 raketa za MIG-ove. To smo zatekli. Malo ćemo kasnije, detaljnije, upravo oko standarda vojske, ulaganja, razvoja novih tehnologija, opreme, izvoznih potencijalima u upravo sektoru odbrane, odnosno vojnoj industriji, na čemu se insistira poslednjih godina i što daje rezultata. Rekli ste, vratila se vojska u kasarne, vratili smo se nekim redovnim zadacima i aktivnostima. Koliko je vojska mogla da održava redovne zadatke i aktivnosti iz plana, iz programa koji je zacrtan za ovu godinu u vremenu vanrednog stanja i vremenu epidemije, i šta smo sve radili, da se podsjetimo, da ste vi kao ministar zadovoljni ulogom vojske u prethodnom periodu? Naš vrhovni komandant nam je, kada je dao naređenje uvođenju vanrednog stanja, izdao još dva posebna naređenja. Jedno je da preuzmemo sve ove dužnosti, a to znači da obezbeđujemo granične prelaze, da obezbeđujemo sve ove institucije o kojima sam govorio da vam ne trošim vreme, a drugo naređenje je bilo da se borbena gotovost ne sme umanjiti nikako i da nijednu svoju sposobnost ne smemo da izgubimo. Znate, 1915. godine, izgleda svaka srpska generacija izgleda ima neki svoj veliki ispit, neku svoju valjevsku bolnicu. 1915. godine
Srbije, sva Srbija se sabrala negde oko Valjeva i u čuvenoj Valjevskoj bolnici, kada je epidemija tifusa desetkovala Srbiju. Srbija 1915. godine se borila. Vojska se borila. Nije bilo predaje, nije bilo objašnjenja, ajde da stanemo sad, znate, imamo epidemiju. Tako je bilo i sad. Vi ste u sred koronavirusa imali, recimo, slučaj da su Šiptari u Kosovskoj Mitrovici pokušali da naprave most preko Ibra i pređu u severni deo. Znači, u sred koronavirusa, u sred pandemije svetskih razmera, neko je razmišljao i o drugim stvarima. Naše komšije, recimo Hrvati, su dobili Hellfire rakete za svoje Kiowa helikoptere u sred koronavirusa. Nije bilo nikakvog zastoja, ni u naoružavanju, ni u opremanju. Zato ni Vojska Srbije nije smela da kaže mi smo posvećeni samo jednoj stvari, a ovo drugo kad bude bilo vremena. Ne, Vojska nije umanjila ni jednu svoju sposobnost i naša borbena gotovost nije ni malo opala. Sve naše službe su radile, budno smo pratili šta se dešava oko nas, šta se dešava naravno u našem prostoru i vodili smo računa da ništa od toga ne sme da ne sme da bude ugroženo. I vrlo sam ponosan zbog toga što ni jedna jedinica nije bila ugrožena tako velikim brojem zaraženih da više nije mogla da funkcioniše. Sprovodili smo sve mere. Jutros sam negde čuo u nekim, čini mi se, privatnim razgovorima, vi potvrdite da li sam u pravu, da li je informacija dobra ili nije, da je u ovom periodu Vojska Srbije imala 30 do 35% manje bolovanja nego u istom periodu prošle godine. Jeste, to je vrlo značajno. Koliko... I da je većina da su trudnice u stvari, da su ženske pripadnice. Najveći deo su porodinsko odsustvo, što i nije bolovanje, čemu se mi radujemo, naravno. Znači, mi smo čak uveli u našoj vojsci, uveli smo solidarnu pomoć za rođenje deteta. Kada se u vojsci rodi dete, onda vojska iz svog budžeta odvoji jednu prosečnu zaradu i eto, malo da pomogne roditeljima. Dakle, to je radost. To nam nikad nije bolovanje i uvek se radujemo kada naši... I ne tretira se kao bolovanje, ali odsustvo. Nek su oni nama žive zdrave, samo nek budu svoje. Ali činjenica je da je mnogo manje ljudi koji su po osnovu bolovanja bili odsutni. Pad je bio posebno vidljiv kada je naređeno uvođenje vanrednog stanja. Dakle, dotle je bilo otprilike kao i prošle godine. To su malo hronične bolesti, znate, mislim, jednostavno, mi smo veliki sistem i normalno je da su ljudi bolesni, pogotovo što rade vrlo težak posao, dakle, ništa tu nije neobično, ali odmah imali ste oštar pad. Dakle, ljudi nisu hteli da idu na bolovanje. Znate, u svakoj, recimo, generaciji vojnika koji dobrovoljno služe vojni rok, uvek imate određeni procenat koji odustanu. Neko se pokaje što je došao, neko vidi da to nije za njega, neko se razboli, nekom je previše teško, sve to se dešava. Ni jedan jedini momak ni devojka koji su služili kada je uvedeno vanredno stanje, niko nije napustio. Niko. I preko 80% te dece se prijavilo da ostane profesionalno u vojsci. Kako objašnjavate tu činjenicu? Patriotizam. Vole svoju zemlju. Osetili su se korisnim, osetili su se važnim, osetili su se vrednim i videli su šta vojska jeste. Verujem da su osetili poštovanje u očima svojih sugrađana. Znate, sad kad ste gledali, možete mrziti mene koliko hoćete. Ja sam najgori na svetu, to je sve u redu. Ali vidi vojsku kako radi. Ali pogledajte vojsku kako funkcioniš. Pogledajte taj sistem kako sjajno radi. Svi smo bili ponosni na njih. Ja mislim da ih je to negde prelomilo. Vole oni svoju vojsku i svoju Srbiju, zato su i došli služe vojni rok. Ali da ostanu u vojsci, ja mislim da su sad osetili misiju. Osetili. I stvarno smo beskrajno ponosni zbog toga. To predsednik i vrhovni komandant je čitao martovsku klasu, to su oni, nagradio unapređenjem. Svi su dobili po jedan čin, to je lepo. U čitavom svetu, naravno, pre svega u Kini, u Evropi, u Americi, nažalost, sva slava, ako po znacima navoda postoji slava, u ovom vremenu ide pre svega medicinskom osoblju, ali vojska je, bar kada je Srbija u pitanju, nekakav je utisak, mislim da prenosim utisak javnosti, odmah tu iza. Naravno, postoje i mnoge druge službe tu, i policija, i javne komunalne službe, pa ne mogu zanemariti ulogu ni medija, ni novinara u ovom vanrednom stanju, ali jeste li radili možda neke istraživanja? Vojska je uvek imala neku vrstu popularnosti, poslednjih godina sve više. Kako je stanje sada poverenje naroda u vojsku poslednjih? Ja ne sumnjam, nije mi potrebno istraživanje da bih znao da je vojska sigurno jedna od najpoštovanijih i najvoljenijih institucija u našem narodu. I uvek je tako, evo sad, ovih zadnjih godina imali smo predsednika, u smislu poverenja predsednik, crkva i vojska. To je obično bilo tako, ja verujem da i sada tako. I naravno, potpuno ste u pravu, nije tu bila samo vojska. Tu je bilo Ministarstvo zdravlja, tu je bilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, tu je bio čitav jedan sistem. Mi smo pokazali da imamo... Jesmo se pokazali? Jesmo, mi smo pokazali da imamo državu. Možete opet kažem, volite vi Vučića ili ne volite, ali on je donosio odluke.
on je bio dovoljno hrabar da donese odluku i da prihvati odgovornost za odluke. Nije pobegao u Rumuniju kao Tadić kada su priznali Kosovo. Nije bežao od odgovornosti, nego rekao, ja sam najodgovorniji čovjek u ovoj zemlji, ja preuzimam komandovanje. I tako se ponašao. Ali to može u državi, kad imate pravu državu. Tako je, i vidite koliko je važno imati čvrsto vođstvo. Kao što vidite, pogledajte koliko je važno što je postojala jedna sinergija od republičke vlade do lokalne samouprave. Pogledajte Italijane kako su prošli. Tamo se federalna vlada se svađala sa regionalnim vladama, ko u klin, ko u ploču. Lokalni gradonačelnici nisu da čuju za pokrajinske vlade, kao šta vi znate, mi ćemo to sami raditi. I onda ste u jednom gradu imali potpunu izolaciju, u drugom gradu najnormalniji život koji je tekao. I to je dovelo do katastrofalnih rezultata. Morate da imate čvrsto vođstvo i morate, znate šta morate imati? Morate imati političku stabilnost. S jedne strane, uvek se govori, naročito u oči izbora, o stalnoj decentralizaciji. To naročito zagovaraju oni koji su južno od Beograda, gde mi kao ovde Pomoravlje u ovom trenutku pripadamo. S druge strane, vi ovo što sad govorite, ovo je bila totalna centralizacija, odnosno rukovođenje iz jednog centra. Apsolutno. Pa, ne možete vidjeti državu koja će svakako da komanduje sam za sebe. Šta? Šta se treba gradonačelnik Paraćina da suprotstavlja republičkoj vladi, a očekuje pomoć od republičke vlade? A treba da kaže da on zna bolje. Ne zna bolje. Ne zna bolje. Ne zna ni jedan gradonačelnik bolje od kriznog štaba i republičke vlade. Ne zna. I to se pokazalo. Zato što smo imali jedinstvene, ne možete, nije decentralizacija šifra za anarhiju. Decentralizacija, da, kad izdaješ svoje dozvole, treba da se više pitaš oko regionalnog, odnosno razvoja svoje opštine. Znaš najbolje šta ti je potrebno, znaš kakva ti je putna infrastruktura potrebna, znaš kako bi trebalo urediti stvari kada je u pitanju administracije, sve se to podrazumeva. Ali sad će Paraćin ili Beograd da preuzme ulogu Srbije, pa ne može. Ne služi, nemoj pravimo anarhiju, jer videli smo kako su prošli Italijani. Videli smo kako prolaze drugi. Paraćin i Ćuprija, prije svega Ćuprija, pa odmah tu i Paraćin. Nažalost, i još neka mesta u Srbiji, ali evo mi smo sad u ovom području Pomoravlja, centralne Srbije su zaista imali veliki udarac kada je u pitanju širenje zaraze i epidemije. U odnosu na broj građana koji živi na ovom području, podaci su veoma porazni po broju broja zaraženih i po broju preminulih osoba kao posledica koronavirusa. Vojska je imala ulogu u svim mestima, pa i ovde, iako ovde nema garnizona. Koliko znam, Kruševački garnizon je, recimo, u Paraćinu obezbeđivao opštu bolnicu u Paraćinu i tako dalje. Stigli su i ruski stručnjaci ovde. Šta bi u stvari, pre toga, šta bi vi izdvojili kao najznačajnije momente koje je vojska realizovala i u ovim mestima i bilo gde u Srbiji, u Halama? Znate, sve što smo radili je stvarno bilo značajno. Znate, od obezbeđivanja svih tih institucija, gde kada dođe vojska, odmah se zaveo neki, osetio se neki red. Osetilo se neko poverenje koje građani imaju kada vide tu uniformu, kada vide tog čoveka. Znaju da čim je tu vojska, mora da je tu red i da je sve u redu. Nama nije bilo potrebno da stavljamo 10, 20, da stavimo čitav vod da obezbeđuje jednu instituciju. Dovoljno je bio jedan ili dvojica. Jer svi su znali da oni mogu da pozovu i vodi četu. Ali dovoljno je, samo kad ih vidite. To je bilo tu. I sve što smo radili, od postavljanja privremenih bolnica do preuzimanja, naše zdravstvo je preuzelo skoro čitav civilni sektor. Vojno-medicinska akademija u Beogradu. Karaburma. VMC Niš, VMC Novi Sad, Karaburma koji smo napravili kao COVID bolnicu. Ovo su preuzeli civilne pacijente, preuzeli su ne COVID pacijente, ali Karaburma, za 10 dana po naređenju vrhovnog komandanta, mi smo za 10 dana napravili od bolnice koja je napuštena, praktično napuštena, 1991. godine. To je onaj prostor regrutnog centra. Jeste, upravo to je za regrutaciju bilo, to svi pamtimo. Dakle, tu mi smo od toga napravili vojnu bolnicu, vojnu COVID bolnicu koja je daleko, koja je možda jedna od najboljih. Za 12 dana smo napravili ne rekonstrukciju, nego novu bolnicu. Kinezi kad su došli rekli su, ovo je primer srpske brzine. I tako su kineski mediji baš preneli tu njihovu izjavu, srpska brzina. Jer znate, Kinezi se proslavili onom slavnom bolnicom koju se napravili za 10 dana, evo i mi smo. Možemo mi kad hoćemo. Možemo kad hoćemo. Inače, vi znate da je ovde 246. bataljon ABHO. Organizovano Kruševac, da. Veoma radio, trudio se. Da, izgledano Kruševac. Tako je, pokrivao je celu Srbiju. I oni će to, naravno, nas da rade. I tu smo naučili neke stvari. Treba nam ABHO komponenta u svakoj jedinici. Ne treba da imamo jedan bataljon na čitavoj vojsci, nego u svakoj brigadi mora da bude određena forma ABHO komponenta. To mora. Vidite, ovo može se ponoviti sutra.
ne možemo mi to više da kontrolišemo. 246. bataljon iz Kruševca ABHO, kao i druge jedinice, su takođe veoma veliku i značajnu ulogu imali 2014. Kako da ne? U rješavanju posledica poplave, saniranju epidemioloških situacija na raznim područjima, Obrenovac i tako dalje. Uvek posle toga dolazi do zaraze, a nije došlo. Tako je. A nije došlo. Pre toga je par godina bio onaj problem sa smetovima gde se pokazala vojska i od tada se pominje ta neka treća misija, koja ranije nije bila nešto baš prisutna u javnosti. Kad se govori o vojsci, govori se o jednoj formaciji koja bi trebalo da brani i napada, ratuje i tako dalje. Opravdanost ulaganja u vojsku ima velikog odziva upravo u toj pomoći civilnom stanovništvu u raznim ovakvim situacijama. Znate, vi ste slušali budalaste izjave nekih u Novom Pazaru. Slušali ste one, stvarno mogu kaži budale, meni nije teško da izgovorim pravu reč za pravu stvar, samo budala možda kaže da Vojska Srbije nije dobrodošla u Novom Pazaru i da nije dobrodošla, ne znam, u Raškoj oblasti. Naravno, čito ovako mirovno i misijeno. Ali posle toga, to je rekao pre COVID-a, posle, kad je Vojska došla i uradila dezinfekciju celog Novog Pazara i ostalih opština u Raškoj oblasti, pa napravila za dve noći, Vojska je napravila krilo u Novopazarskoj bolnici i potpuno ga opremila respiratorima. Dakle, razvela gasove, sve uspela da organizuje, slali smo helikopterima ljude iz Beograda da bi to sve stiglo da se uradi, da bi se napravilo. Niko nije rekao toj vojsci da nije dobrodošla. Pa naravno da je dobrodošla. Naravno da je važna i svako ulaganje u vojsku je ulaganje u kvalitet života mene i vas, u svakog od nas. Kad vi imate jaku vojsku, kad imate dobru platu vojnika, kada on tu svoju platu, pa gde će da je potroši? Pa ovde će je potrošiti. Potrošit će svojom porodicom. Pa kada ima dobru kantinu, pa on će to kupiti, pa potrošit će. Svako ulaganje u vojsku je ulaganje u standard svakog od nas. Vojska čuva stabilnost jedne zemlje. Ne služi vojska primarno samo da ratuje. Naravno, to je njen zadatak. Zato se razlikuje od svih ostalih. Ali vojska garantuje svojom snagom bezbednost, stabilnost. Pa koji će investitor da vam dođe negde gde svaka, što kaže, vrana možda pozoba Srbiju? Pa ne može. Zna se da je ovo zemlja koja je u stanju da odvrati, da čuva mir. Ne isplati se, sve smo jači. Ne isplati se napadati na nas. E kad se ne isplati, znači da si dobro uložio. Znači da si, taj novac je dobro potrošen, jer to je pomoglo zemlji. Kao odbrambena industrija Srbije. Odbrambena industrija Srbije, evo, Kruševac, ne treba pričati o trajalu. Pogledajte kakav trajal, kakvu sjajnu ulogu ima i koliko je puno uradio, koliko se napredovali. Trajal se stvarno dobro. Opet je namenska Trstenik takođe. Koja pravi Malog Miloša, recimo sad, koja nam radi Pasars. To je izuzetno, izuzetno preduzeće. Moram kada, prva petoletka iz Trstenika, ona je jedinstvena po još jednoj stvari. Kada je počelo sve da se ulaže u odbrambenu industriju, se kreće iz početka, jer negde od 2012. to je bilo stvarno zapušteno. To više nije ni postao. Radnici su doneli odluku da se odreknu dela svojih zarada da bi se kupile mašine. I to im se vraća. Evo, takva ljubav prema preduzeću im se vraća. Prva petoletka je ozbiljno preduzeće i bit će sve još ozbiljnije. I slušali ste, sjećate se, svi oni napada, prodat ćete, privatizovat ćete, odnećete. Šta bi, nemo sve rade, država pomaže. Svima donela je fleksibilan zakon da može neko da uloži, da investira, ali ne može da kupi, ne može da 51% nikada dobije. Znači, treba nekad biti malo strpljiv i voleti svoju zemlju, verovati svoju zemlju. Mediji su objavili da su predsednici Rusije i Srbije imali telefonski razgovor i rečeno je da će ruska jedinica koja je prokrastavila čitavom Srbijom sa pripadnicima vojske Srbije u periodu koji je još uvek ne za nama, ali bar kada je vanredno stanje za nama, rečeno je da će biti odlikovani. Odato im je veliko priznanje i od Vojske Srbije, vidimo od mnogih i u Nišu su uvaženi i tako dalje. Zahvalnost, saradnja Vojske Srbije sa drugim vojskama, naročito sa tako nekim državama sa kojima Srbija održava bolje i važnije kontakte, je zaista korisna i njihova pomoć nam je i sada bila dragocena, očigledno. Ma kako da nije? Oni su bili upravo u Ćupriji ovde, ja mislim da je jedan od prvih dolazaka bio u Ćupriji. General Černišev, komadant jedinice koja nam je pomagala, kaže u šali, imamo epidemiologe, u svom timu, kaže, imam epidemiologe, imam infektologe i imam ćupriologe, pošto su bile 12 ili 14 puta u Ćupriji. Tako da su već postali eksperti zaista za Ćupriju. Prepoznali su oni, dakle, mi smo im govorili gde da idu. Kada su došli prvi put u Ćupriju, bili su veoma zabrinuti i onda su
posebno insistirali da tu pomognu najviše što mogu. Dakle, kada su oni došli, kada su leteli na Beogradski aerodrom, onih 11 Ljušina, bilo je jako značajno. Prvo, bilo je na vreme. Znači, u sred najžešće zaraze, dakle, kad nam je pomoć stvarno bila neophodna. Oni su, ne samo što su čistili ulice i vršili dezinfekciju raznih objekata, preko 1.600.000 kvadrata su prošli. Su dezinfikovali, ne računamo ulice. Znači, to je samo ono što je zgrada, što može taj da se izmeri. Dakle, bilo nam je strašno važno, ali celom narodu nismo bili sami. Osetili smo da je neko tu za nas. Taj psihološki efekt je značajan. I znate, znate sami, kada prođu, znate kakav je Srbin? Ne, on kad vidi Rusku, kaže, o, čim su Rusi ovde, mora da je nešto ozbiljno, nego da se onda i ja pripazim. I to nije. A šta kažu Rusi o našim pripadnicima? Jako su zadovoljni. Izuzetno su zadovoljni profesionalnosti u naših ljudi, jednim vojničkim stavom i vojničkim držanjem. Naravno, bili su... Ne poznaju oni Srbiju, mnogi od njih su prvi put, ili većina njih su prvi put u Srbiji, iznenadili se srdačnošću naroda. Kako su ih ljudi prihvatili, znate? Da, to se čulo u više nekih njih obraćanja. Oni to, stvarno su to osetili i vi ste mogli da čujete pre dva dana, ja sam razgovarao sa ministrom Šojguom, koji je rekao, zahvaljujući ličnom prijateljstvu Vučića i Putina, pomoć je bila tako brza i došla je baš u Srbiju. Ceo svet je tražio pomoć od njih. To što smo mi dobili, svi straže, kao i od Kineza, svi to traže, tad, u tom trenutku. Svakom treba ABHO, svakom treba da ti neko uradi, dezinfikuje, to je borba. Oni su došli sa lekarima, njihovi lekari su veoma često preuzimali smene naših, da rade na respiratoru, da ih malo odmore, da ih odmeni. Sve to dragoceno, sve to značajno. Ja zaista ne mogu da razumem, recimo, u Bosni, što su bošnjački političari sprečili njihov dolazak u Mostar. A Hrvati tražili da dođu, oni ljudi rekli, hoćemo da dođemo i ovi spreče. To je teško razumeti. Da su nama došli, ne znam ko da je došao, svakog bi primio, došao ti pomogne. Pa naravno ćeš ga primiti tu. Kako možeš da uopšte tražiš neku političku notaciju svemu tome? Ali ajde. Ne odvajaju se prioriteti. Ne, teško je to razumeti. Da je ukinuto vanredno stanje, vidimo i po vama. Skinuli ste uniformu. Jeste, to je sad tako. Ali zato sam ja jutros vidio neke pripadnike Vojske Srbije sa nekim novim majicama. Aha, jesu, mnogo su dobre majice, polo majice, vidite, lepe, kratki rukav, kragnica. Kao standardna uniforma u budućem. Kao standardna, to je standardna uniforma, sada svi su je dobili, kratki rukav, dakle, kragna, pravo da nose oznake na majici, to do sad nije bilo dozvoljeno da mogu da nose, također su dobili i vojničke cipele po prvi put, a evo upravo je podeljeno vojnicima čizma M18, letna čizma. Mi do sad imali smo samo jednu čizmu, ako imamo jednu ispravnu čizmu. Sad imamo i zimsku čizmu, znači govorimo o najobičnijem pešadincu. On ima i zimsku čizmu kožnu i letnju čizmu kožnu i ima još par vojničkih cipela. Smanjuje se ta priča da u vojsci nema uniformi, da nema čizama, da... To može da kaže samo neko ko ne poznaje vojsku ili jako zlonameran. Standard vojske, opremanje vojske, plate vojnika, rešavanje stambenih pitanja profesionalnih vojnih lica su suštinski bitne za takvu vojsku, za takav njen učinak u ovakvim situacijama ili ne daj Bože sutra dan u onim ratnim. Ali to zavisi pre svega od ekonomskog snage. Znate kako, predsjednik Vučić je 2014. pokrenuo neke jako važne reforme. Teške reforme. Sećate se, ko je bio radosno što smanjili plate i penzije? Pa nismo se baš obradovali tome. Ja sam doneo zakon o radu po instrukcijama predsjednika Vučića. I znam da su me... I jedno i drugo je kritikovano. I znamo, čekali me demonstracije ispred Skupštine. To šta mi sve nisu rekli, šta mi sve nisu govorili. Ali bili smo u pravu. Evo vidite da smo bili u pravu. Znate, glavna zamjerka na zakon o radu je bila otpuštaći se ljudi. Ko je otpušten? Pa... Niko nije otpušten. Povećali smo zaposlenost. Meni je žao što je u Paraćinu zaposlenost 20%. To je jako visoko. Jako visoko. Republički prosek je ispod 10. Dakle, treba svi da razmislimo, da vidimo šta treba da se uradi, da se to promeni. Ali to su bila teška vremena. A na naplatu su došla sada. Evo vidite, to što smo se žrtvovali te 2014. 2015. godine, sada vidite koliko je bolje. Sada se vidi koliko je prosečna plata porasla. Sad se vidi neprekidno povećanje plata. Pa znate, mi u vojsci dobili za jednu godinu dva povećanja, jednom 10, jednom 9%. Pa to se nije desilo od vremena JNA. To nikad nije bilo. Pa to... Znate li, jedan pukovnik sada u vojsci ima platu, prosečnu platu oko 1000 evra. Pa izvinite, nije malo. Nije malo. 1000 evra nije malo.
to je visok čin, ali to nije malo. Ali znači i dostojanstvo za tog čovjeka i za njegov čin, za njegovo školovanje i rezultate koji se očekuju. Kad kažete vojska na ulicama, pogledajte kako je sad izgledala vojska na ulicama, a kako bi izgledala 2008. godine? Kako bi izgledala do 2012. godine, kada stvarno je vojnik imao samo jedan komplet uniforme? Znači, dođe sa zadatka, opere i sutra ako mu se ne osuši ima da donosi mokru bluzu. Nema drugi. Sad svaki vojnik, svaki. Dakle, ne pripadnici specijalnih brigada, svaki. Ima jedan komplet uniforme M93, to je ona stara šara, to je za kad rade po krugu i kada se nešto prljavo radi. Dva kompleta M10 i tri vrste obuće. Dakle, a te majice koje ste primetili, stvarno su dobre majice, po normativu dobija 4 majice. Znači, može da ih menja, ne mora da nosi istu majicu danima i nedeljama. Ali to vidite na ulici. Ma vidite kad su izašli, svi vidite kako izglede. Ko lutke, bre. Kad izađe ona vojska, pa izađe specijalna brigada, pa svi ko pod konac, pa isto, pa jednobrazni, pa na njima, ma do naočara. U što će se ulagati u budući? Pa nastojiće se da se ulaže, naravno, i u standard vojnika. Moj cilj je da osnovna plata vojnika bude na nivou republičkog proseka. To je, znači, da od toga počinje, pa onda sve dalje, nastojiće da se ulaže u to, nastojiće da se ulaže na oružanje. Kritičari su veoma glasni kad pitaju zašto ovoliko naoružanje, Srbija gomila i tako dalje. Znate kako? Srbija je vojno-neutralna zemlja. To čujemo i, izvinjam se, i u okviru naše države takvu vrstu kritike, ali čujemo naravno iz zemalja okruženja. Pa jasno mi je što se bune ovi okolo. Ne razumijem što se bune ovi kod nas, ali što ovi oko potpuno ih razumijem. Oni vole da imaju jednu slabu Srbiju, Srbiju koja ne može da, znate, da ne može iza njene diplomatije da stoji snaga. Evo kao što vidite, mi ne pretimo nikome. Mi verujemo i znam da tako. Pogledajte u istoriji. Kad god je Srbija bila moćna, kad je imala snažnu vojsku, tako je bilo, niko nije dirao Srbe i nije bilo ratova. Svi ratovi na Balkanu počinju kad neko dođe do genijalne ideje da Srbiju treba uništiti, a da Srbe treba istrebiti van granica Srbije. I onda morate da reagujete. Dogod je Srbija odvraćajući faktor i dovoljno jaka da odvrati svakoga. Mir na Balkanu. To je stabilnost za Balkan. To je dobra vest za Balkan. Mi smo vojno-neutralna zemlja. Ja snažno podržavam politiku predsjednika Vučića kada je u pitanju vojno-neutralnost. To je, mislim, jedina ispravna ideja, jedini ispravni način. Neće nama, mi smo odlučili da nama niko ne naređuje. Tačka. Niko ne može da naredi vojsci Srbije da uradi ovo ili ono. Nema tog pakta zbog koga ćemo mi otići da bombardujemo neki mali slobodan narod, zašto se tamo neko zakačio s nekim. Nek veliki vode svoje ratove. Ali sa druge strane, to je skupo. Jer mi moramo da budemo u stanju da odgovorimo na svaki izazov. Recimo, evo, Hrvatska ima veliki problem sa ratnim vazduhoplovstvom. Vrlo je blizu toga da će proglasiti da nema lovce i da će morati neke druge zemlje da čuvaju njeno nebo. Kao što recimo rade Slovenci, kao što rade Crnogorci, mi smo bili nevici, kao što rade Makedonci. Mi smo 2012. godine, kad je predsjednik Vučić postao ministar odbrane, mi nismo smeli da govorimo javno da nemamo lovačku paru. Znači, vi morate da biste po međunarodnim konvencijama, da biste čuvali svoje nebo, vi morate budete u stanju da ga kontrolišete. Ne možete vi da imate civilnu kontrolu leta, a da ne možete zaustaviti neki avion. Šta recimo naiđe neki terorista? Šta desi se? Znači, moraš da imaš. Mi smo imali dana, pa i nedelja, kada je mogao da poleti jedan avion, eventualno. Ne dva, što je lovačka para, što dežura svako. Znači, nama dva lovca dežuraju i dva pilota dežuraju 24 sata. Uvek mora, to oni se menjaju naravno, ali uvek mora da bude spremno da poleti u deliću sekunde, gotovo naređenje, ideš da presretneš neki vazduhoplov ili šta god se pojavilo. To ti je posao. 2012. godine nismo imali guma. Ne šalim se. Gume. Stoji vam avion, nema gumu. Nema. Ne može da poleti. A da ne govorimo o platama pilota. Znate, vidite sad plata pilota prosečna u vazduhoplovstvu? 145.000. A na to idu svi ostali dodaci. Izvinite, to je već pristojno. Ljudi nam ne odlaze više. Nama sad, znate, nećemo mi nikad moći da damo platu pilotu koliko bi on dobio u Etihadu, ne znam, ako ode u Dubaj da bude kapetan nekog Boeinga. To niko ne može da isprati, ne može Nemačka da da takve plate svojim pilotima. Ali povećate mu platu dovoljno da može dostojanstveno da živi, omogućite da dobije stan, porodica mu je zaposlena, živi u svojoj zemlji, pa svako će ostati i za manje. I vojno zdravstvo je
stavljeno isti rang sa civilnim zdravstvom kada je doneta odluka o povećanju plata. I na direktno insistiranje predsjednika Republike. I još jedan detalj, pa ćemo da zaokružimo ovu priču o prethodnom periodu sa željom da vam se on što ređe ili uopšte više i ne ponovi, ali ako zatreba, otprilike... Tu smo, tako. Kako je zdravstveno pripadnici Vojske Srbije prošli u ovoj čitavoj situaciji, pošto su bili izloženi raznim rizicima od zaraze i na graničnim prelazima i bilo je jedan broj obolelih. I kad to pitam za klasične pripadnike, ali pitam i za medicinare iz vojnog zdravstva. Imali smo, za nas su to stravični gubici. To što možda to nekom izgleda malo ili kad se uporedi sa drugim zemljama ili drugim sistemima, za nas su tri pripadnika koje smo izgubili, za nas to strašan gubitak. I ništa nas ne teši što su neki drugi u drugim zemljama gubili daleko više vojnika. To se nas ne tiče. Mi smo izgubili dva civilna lica i jednog starijeg vojnika. To su naši drugovi. To su ljudi koji su bili važan deo našeg sistema. I ne možemo da se pomirimo sa tim. Ali to je jednostavno tako. Bilo je oko 300 zaraženih. Ti podaci se uvek, znate, usaglašavaju. Kad se sve završi, onda ću moći da kažem i preciznu cifru koliko je to tačno bilo. COVID nije ušao ni u jednu jedinicu da je učinio nefunkcionalnom, što je za nas jako važno. Imali smo tačkaste. Dakle, ljudi se zaraze i na zadatku, ali se zaraze i kući. Znate, posebno u ovom kraju gde je bilo puno dolazaka iz inostranstva, posebno ono na samom početku, kada su desetine hiljada ljudi dolazile i prelazile, pa se nije poštovala sve mere, pa se nije baš znalo... Čovjek prekrši samoizolaciju. Jer se nama desilo, recimo, u kampu u Subotici, strgne masku vojniku. Strgne masku vojniku i kaže, ja sam zdrav, ja hoću da idem, vi me održite ovde protiv moje volje, inače ispostavi se usput da on nije zdrav. Jedno pitanje, pominjete kamp, sada mi pada na pamet. Da li vojska, pošto čujem da gospodin koji je vozilom uletao u kampu Obrenovac je na neki način ugrozio živote ljudi koji to obezbeđuju, pre svega mislim na Vojsku Srbije, pošto se po medijima provlači informacija da se radi o remećenju javnog reda i mira i tako nekakvim krivičnim delima veoma niskog ranga. Ne znam šta je tužilaštvo, to nije do nas, ali da mi kaže, šta treba da radite? A šta da smo pucali? A šta da je neki vojnik bio tu pa da ga je zgazio? Ili da su izrešitali automobil? Da se našli baš na tom mestu, bilo je moguće. Veoma je logično da se to tretira kao i napad na službeno lice između ostalog. Slažem se potpuno sa vama. Nasilničkog ponašanja, remećenja javnog reda i mira i tako dalje. Vidite, migranti koji su pokušali da pobegnu iz naših kampova, zbog kojih smo tri puta morali da upotrebimo vatreno oružje, bez upotrebe smrtonosne sile, oni su procesuirani baš tako. Dakle, procesuirani su kao napad na službeno lice, mislim, to je prirodno. Tako da ja ne znam kako će tužilaštvo reagovati, to je njihovo pravo. Meni je samo važno da se ništa loše nije desilo, da, mislim, nijedan pripadnik vojske, pa ni migrant, niko nije povređen, ali, izvinite, to je potpuno nedopustivo. Vi ne možete, šta je onaj vojnik trebao da radi? Da je bio bliže, onaj vojnik je mogu da otvori vatru. Na taj način se pripadnici bezbednosnih službi ne osjećaju sigurno. Od naših građana to treba se desiti, jel? Da tamo neka budala te zgazi kolima dok ti radi svoj posao. Ja uopšte ne razumijem te ljude. Čekaj, kako ne razumeš, kako tu glavu ne može da uđe da mi čuvamo migrante, ali čuvamo i naše od migranata? Pa čekaj, zamislite da nismo imali karantin za sve te migrante. Ko zna gde bi se kretalo, šta bi se to još dešalo, još treba policija. Kakva vrsta rizika bi se koji? Još policija treba da ih juri po ulicama, i ti napadaš tu vojsku. I ti napadeš taj kamp. Pa oni su te sačuvali. Znate, nijedan migrant nije inficiran. Nijedan jedini. Da smo ih pustili da se kreću i da ulaze u interakcije s stanovništvom, i oni bi bili zaraženi i oni bi prenosili zarazu. I postali bi predmet zdravstveni problem. Ako nisu bili, svi u karantinu, kontrolisani, i onda treba neko da ti zgazi vojnika. Gospodine ministre, još par pitanja. Pomenuli smo malo pre države okruženja, ali je najaktuelnija Crna Gora ovih dana, nešto što već duže vreme tinja kao potencijalni sukob, kao na neki način ugrožavanje srpskog dela populacije u Crnoj Gori, odnosno oni koji se izražavaju kao Srbi, a naročito tretiranje da je ovo definitivno udar na Srpsku pravoslavnu crkvu. Pa bi vas iz dva aspekta pitao, i kao političara da prokomentarišete događanje u Crnoj Gori, a i kao ministra odbrane u kontekstu bezbednosti Srbije u ovoj situaciji. Svako ugrožavanje Srba, bez obzira gde oni žive, je za nas
velika pretnja. I to kod nas odmah izaziva određenu zabrinutost. Ne možete vi da se ponašate tako prema Srbima sa kojima živite, a da se pravite da imate dobar odnos sa Srbijom kraj koje živite. Kako se ponašate prema Srbima, tako se ponašate prema Srbiji. Uostalom, mi smo doneli i odgovarajuća strategijska dokumenta koju je usvojila Narodna skupština, gde se po prvi put kaže da Vojska Srbije, da u strategiji nacionalne odbrane kao našu obavezu imamo zaštita Srba bez obzira gde oni žive. I ugrožavanje Srba bez obzira gde oni žive je za nas velika pretnja. Uostalom, nestabilnost u kojoj sad Crna Gora nalazi je za nas problem. Znate, ako vi imate nemiran komšiluk, neće ni vaša kuća biti dobro. Znači, to je nešto nas veoma, veoma brine, pogotovo što je to deo našeg naroda. A Srpska pravoslavna crkva, ona objedinjuje sve Srbe, bez obzira gde žive. Ona ne može da se podeli na mitropoliju crnogorsku neku. Ne, ona je deo Srpske pravoslavne crkve. Napad na svetinju Ostroga je napad i na Gračanicu i hram Svetog Save i na Ravanicu. To je isto. Tu razlike nema. Jako sam zabrinut. Kako držati meru da ispoštujemo pravilo da se ne treba mešati u unutrašnje stvari druge suverene države, a opet smo i kao država i kao nacija zainteresovani? Tu predsednik Vučić vodi zaista izbalansiranu politiku. Sutra ćemo imati sastanak sa predstavnicima Srba. Jeste. I se ne gore da razgovaramo s njima, da vidimo kako možemo da pomognemo, a da ne ugrozimo ni na koji način samostalnost Crne Gore. Mi smo je priznali, ona postoji, ima svoju granicu koju mi poštujemo, ima zakone koje mi poštujemo, ali izvinite, neke stvari očigledno prelaze tu granicu. Ne možete onako da se ponašate prema Srbima, a da nema nikakve, a da ne očekujete reakciju Beograda. Ne, tu prošla su ta vremena kad su se naši predsednici izvinjavali. Nema izvinjavanja, nismo ništa krivi. Znate, ja razumem, volite Crnu Goru, to je normalno, pa treba da je volite, porodili ste se od njoj, to je vaša zemlja, kako da je ne volite? Ali nije dokaz ljubavi prema Crnoj Gori da mrzite Srbiju. Te dve stvari ne treba da idu zajedno. Znate, Milo Đukanović izađe svaki drugi govor mu je ja nijesam Srbin. Ma verujem ti da nijesi, pa čim to kažeš nisi 100%. Ja stvarno uvek kažem kada razgovaram Srbima i Crne Gore, nemojte vi njih da ubeđujete da su oni Srbi. Nisu Srbi. Jel nisi? Nisi Srbi. Bio ti je, kako oni kažu, bio mi je Srbin deda, bio mi je Srbin otac i ja sam bio Srbin. Bio si, više nisi, sve u redu, to je tvoje pravo. Ali ne možeš iz toga da izvlačiš politiku. Pa je li moguće da, kako rekao Milo Đukanović, moramo razvijati domovinski identitet. Ej, u Crnoj Gori domovinski identitet, pa to od Sekule Drljevića, ono što je s Ustašama 44. pravio neku crnogorsko-hrvatsko čudo, neko pokušao da pravi, maltene Berlin, pa on još mašta o Ustašama u Crnoj Gori, pa to samo Sekula Drljević je tako nešto rekao. Domovinski identitet. Veoma sam zabrinut, nisam samo ja, naravno, svi pažljivo pratimo šta se dešava, pomoći ćemo svom narodu, neće biti ostavljeni na cedilu, ali zabrinjava nestabilnost, u šta ovo može da izaći. Marko Đurić je rekao da se sad na mala vrata ponovo uvode neke takse dirigovane od privremenih prištinskih vlasti. Znate, kakva je tu poruka? Da li je Kurti ili je Mustafa, što bi rekao naš narod, je li Kurta, je li Murta, dođe na isto. Njihova politika kada je Srbija u pitanju, kada su Srbije u pitanju, uvek isto. Nema tu tako. Znate, ono kad naši vole da kažu umereni, je li? Nema umereni. Kad je Srbija u pitanju, svi misle potpuno isto i evo sad Kurti imamo stil da to bude glasno i da to bude jako, ovi će to raditi ispod žita, ali će to raditi. I oni se ne bore, znate, ja sam imao tu mogućnost da je zaista veliku privilegiju, da dve godine provedem sa Srbima sa Kosova, na Kosovu. Živeli smo zajedno, jeli smo isti hleb, mučili iste muke, radovali se istim malim stvarima. Šiptari hoće zemlju, ali neće Srbe na toj zemlji. Oni se ne bore da Srbi postanu deo sistema. Nisu nikad pokušali da ih inkorporiraju sistem. Nađu par izdajnika, to što im je bilo zgodno, tako da imaju za primer, kao, znate, radilo se to kroz istoriju, uvijek naćete tako nekoga, stavite, zakitite se njime, a ovih nema. Hajde, osiđite na jug, recimo, Kosovo i Metohije, pređite na Ibar i probajte da nađete Srbina koji radi kod Šiptara u apoteci, u Prištini. Probajte da nađete automehaničara, profesora, šta god. Nema. Koliko ih radi u administraciji? Ništa. Osim u srpskim sredinama gde su u većini, pa neko mora. Ne. Nema ih. Oni ne žele Srbe. On hoće Trepču, hoće Gazivode, hoće Rudnik, hoće Put,
hoće hotel u Štrpcu na Brezovici, ali neće Srbina. A šta ćemo mi da radimo tu, ministre? Borit ćemo se kao i do sada, nema tu šta. Mi ćemo obezbediti funkcionisanje našem narodu. Život Srba na Kosovu i Metohiji je nemoguć bez vlade Republike Srbije. Mi svakog meseca izdvojimo preko 40.000 plata. Ali to se još uvijek zove status quo i čak i predsjednik Vučić više puta rekao ne želimo status quo jer to je gore rešenje. Jeste, ali borimo se. Znate kako se kaže, za ljubav je potrebno bar dvoje, a za sukobe, za ratove, dosta je samo jedna. Samo jedna budala. Dakle, mi to znamo i mi to kažemo, ali s druge strane, a s kim da mi, evo ne znam, više od godinu dana ne razgovaramo. To nama ništa dobro nije donelo. Jer kad nemate mogućnost razgovora, nemate ni mogućnost uticaja, nemate mogućnost pritiska. Kako ja sada pomognem Srbima u Orahovcu? Kako? Ne mogu da dođem do tamo. Ne mogu da priđem tamo. Imam rezoluciju 1244 koja je dobra, ali u nekim stvarima ograničava. Ona nas je izgurala s Kosova i Metohije. Tako da ovi politički odnosi u Prištini otprilike kao da se namerno projektuju da kriza u pregovorima traje što duže. Što duže. Jer pogledajte, se vratimo samo par godina unazad, pre Briselskog sporazuma i pre Aleksandra Vučića. Do Briselskog sporazuma sva svetska diplomatija se uvek, jel tako, koncentrisala na to da Srbi sednu za pregovarački sto. I to je bilo najvažnije. Stalno su nas dovlačili, Šiptari su uvek pozdravljali i tražili da se to dešava. Osim kada je Vučić počeo da vodi pregovore. Sad Šiptari neće da sede s njim. Pa šta, ne bi to radili da im je dobro, jel? Pa nego šta, da su to ko oni raniji pregovorači, pa oni bi tu insistirali da sede s njim. Ovako kaže, ne, nema tih uslova, samo Vučić da ne bude, to nećemo da čujemo, ne dolazi u obzir, ne može. Zato što im je nezavisnost postala udaljenija. Mislim, 14 zemalja otpriznalo Kosovo, kako je moderno reći. Pa šta, je li to moglo se zamisliti pre 2012. Je li to i kod nas? Ajde sad, evo, živjeli smo tu. Ja sam držao... A logično se očekivalo obrnuto u stvari. Ja sam držao barikade pre 2012. godine. I u Zubinom potoku i nešto nekim mestima. Ne da nam nije palo na pamet, ni u onako najluđim snovima, da će sad se pojaviti neko ko će povući priznanje. Nismo mogli da maštamo o tome. A vidi sad, menja se Srbija, menja se i naša pozicija, borimo se, ali vidite, svi, pogledajte kako se otpriznaju, skoro svi napišu dok traju pregovori. Posle ćemo vidjeti kakav je status, ali dok traju pregovori. Znači, mi pregovaramo, to svet poštuje što pregovaramo, jedna se drugačije ponaša prema nama. Da, ali sada se i ne podržava nikakva jednostranost, nego se većina njih, čak i ovi zapadnjaci na koje smo ranije se mnogo žalili, često se i u tim krugovima političkim čuje volja obe strane. Znate kako, 2012. godine bio sam tu, u Briselu. Kad smo došli prvi put, mi smo dobili ovak papir. Dobro, šta s ovim? Pa ništa, kaže to da ispunite. Nije bilo pitanje da li ćete, nego ispunite to. I onda smo počeli strpljivo, odbili smo nam taj papir, ali smo počeli strpljivo da radimo na tome i predsjednik Vučić je preuzeo kontrolu nad procesom pregovaranja, preuzeo odgovornost, što on uvek radi. On uvek preuzme odgovornost. E pa preuzeo i tad odgovornost, sad više nema tog papira na stolu. Sad se priča sa Srbijom. Sad se kaže, dobro, a šta je vaš stav? A koji su vaši interesi? A šta vi to želite? To tad, kad smo došli, niko nas ništa nije pitao. Gospodine Vulin, nezaobilazno pitanje, na samom kraju smo ove emisije. Šta očekujete od predstojećih parlamentarnih i lokalnih izbora u Srbiji? Biće teško, biće veoma teško. Sve liste koje će se pojaviti na izborima, sve liste će biti protiv liste koje predvodi SNS i koje predvodi Aleksandar Vučić. Sve do jedne. I budu li imale jedan jedini glas, svi zajedno, bez obzira koliko vam sad deluju različito i posvađano, jedan glas u parlamentu, ako budu imali više od naše liste, preuzet će vlast, nemojte uopšte da brinete i gledat će šta, i odmah će gledati kako da sruši Aleksandra Vučića sa predsjedničkog mesta. Dakle, bit će veoma teško, borit ćemo se, naravno, i imamo šta da pokažemo. Zaista imamo šta da pokažemo. Pa ja sam u Paraćinu. Paraćin nije opština u kojoj je na vlasti Srpska napredna stranka, ali to je opština u kojoj vlada Republike Srbije dala 3 miliona evra da se napravi opšta bolnica, da se rekonstruiše i popravi opšta bolnica. Lokalna samouprava je trebala samo da uradi projekat. Nije ga nikad uradila. Iako je vlada iz svog budžeta 2017. godine dala pare i za projekat. Pa to još uvijek nije urađeno. Znači, potpuno bez diskriminacije. Gde god dođete, u svaku opštinu u ovoj zemlji, vi vidite da je vlada Republike Srbije nešto uradila. Ovde su rekonstruisane tri osnovne škole. Skoro 300 miliona dinara se dalo za rekonstrukciju tri osnovne škole. Pa nova apoteka, pa zgradu apoteke kako je sređena apotekarska ustanova. Pa kako su korita u dve reke rešena ovde. Pa treba to ceniti. Imamo mi šta da kažemo. Evo, meni je još ponosno.
Kogod me šta pita o mom poslu, o mojoj vojsci, ja sa zadovoljstvom mogu da kažem koliko smo napredovali u svemu. Dakle, imamo mi šta da kažemo, imamo čime da se ponosimo. Ono što mene plaši jeste pokušaj ovih raznoraznih sileđija koji pokušavaju da izazovu tenzije među ljudima, posvađaju ljude, potuku se, da. Je li moguće da mi Srbi moramo na svakim izborima da imamo neku budalu koja će da pozove na građanski rat i koja će da pozove na oružanu pobunu ili tako nešto? To je stvarno neshvatljivo. Videli ste i ovu poziciju, čekaj, pa evo vaš gradonačelnik, šta kaže, on je, kako beš, prvo su svi zajedno bili za bojkot, pa više ni za bojkot, pa ali onda on ipak izašao na bojkot, zašto izborni uslovi u Paraćinu su odlični, samo u ostatku Srbije ne valje ništa, pa bore se oni za svoju fotelju. I neka to je njihovo pravo, ali samo da možemo da nazovemo stvari pravim imenom. Ja pozivam sve da izađu na izbore, što više. Kad je fotelja u pitanju, koja vama priliči ako budete imali priliku da vršite vlast? To je najmanje bitno. Ili ozbiljnije pitanje, gde vidite sebe eventualno, da li u resoru u kom ste sada? Ja sebe vidim u politici koju zastupam. Znači, ja sam saborac Aleksandra Vučića, mi smo, borimo se za istu stvar, za isto uverenje još od 2008. godine. Skoro svaki dan smo zajedno. Meni je bitno da je to politika u kojoj ja verujem. Gde ću ja biti? To je najmanje važno. Znate, ljudi su važni, naravno, ali politika koju sprovode ljudi je bitna. Ne možete vi, šta, pa kogod da bude bio ministar odbrane, da li će to biti ja, vi, bilo ko drugi, pa šta, hoćeš da napustiš politiku vojne neutralnosti? Pa nećeš. Ne može. Ako pobedi Aleksandar Vučić, ne može. Ako on bude bio, ako bude vodio Srbiju, nećemo ući u NATO pakt i nećemo napustiti vojnu neutralnost. I razvijat ćemo naš Srbiju. Dakle, politika je važna. U sebi zaista u tom smislu uopšte ne razmišljam. Znate, ja sam najveći deo svog života proveo u opoziciji. Nije meni to ništa neobično. Za razliku od ovih dosovaca, ja sam bio u njihovim zatvorima. Mi njih nismo zatvarali. Ja sam vodio demonstracije da branimo pukovnika Šljivančanina i posle toga sam išao u zatvor. Nije bilo Saveta Evrope da stane na moju stranu. Nije mi Tanja Fajon pisala pisma podrške. Odmah u zatvor. Prvo te prebije žandarmerija, a onda lepo u zatvor. Nema rasprave. Ali tako se boriš za svoje uverenje kad ne možeš drugačije. Možda naši gledalci ne znaju, ali vi imate i novinarskog staža. Imam, dosta. Se bavite na bilo koji način sada novinarstvom? Pa ne. Poslednji list koji sam uređivao je pečat, koji na moju veliku radost izlazi kako treba. Vidim da je vrlo uticajan, tiražan je, to je dobro. Ali ne stigam, kao što znate, ja sam napisao nekoliko knjiga i to, ali novinarstvo je, kao što znate, kao i književnost, ljubomorna je to profesija. Ne možeš da se baviš samo nečim, pa usput si novinar. Ne možeš usput da uređuješ novine ili usput da pišeš knjige, to ne ide. Hvala vam što ste bili gost televizije kanala M u Paraćinu. Hvala vam. I do neke sledeće prilike, želim vam prijatno i srećno i vame i pripadnicima Vojske Srbije. Hvala vam. Poštovani gledalci, pratili ste program televizije kanala M. Naš gost je bio ministar odbrane Aleksandar Vulin. Hvala na pažnji. Ostanite uz naše programe. Prijatno.